Imam jedan kolačoro. A vi? Ja imam 10 komada. Jesi vidjela? Nagijati. Kod mene 100 kolačoro. Samo pogledajte ovu veliku kulu. Zavidimo ti. Da, ja sam dobila samo jedan. Okej, ja ću da počnem. Stavit ću kolač ovdje i gurnut ću ga u moja usta. O ne, gdje ćeš? O ne, gdje je otišao? O ne, kula pada. Samo ne moja kula. Jao, moji kolači. Sve se slomilo. Vivian, šta si uradila? Izvinite. Ali sada mogu pojesti svoj kolač. Baš je ukusan. Maggie, nadam se da mogu uzeti još. Ej, ali to su moji kolači. Prestani da ih jedeš. Što? Ko će meni dati? Devojke, molim vas. Zauzete su mi ruke. Nikome ništa ne dajem. Vivian mi krade kolači. Ni tačno, pomažem ti da ih jedeš. Devojke, ostavite meni malo. Dobro, poješće svoj kolači. Obožavam oreo. To je lizalica. Ali ja imam samo jedan. Da, ja sam dobila 10 lizalica. To je super. A koliko je onda kod Vivian? Wow, kod mene 100 komada. Neverovatno. Kako ću pojesti toliku gomilu? Ima ih baš mnogo. Blago meni. Nate, počinješ, hajde. Da, ja sam dobio samo jednu lizalicu. Sad ću je probati. To je baš ukusno. Sviđa mi se. Čekajte, došla mi ideja. Stavit ću lizalicu između dlanova, a zatim ću potrljati. Gledajte, napravio sam vatru. Goru mi ruke. Prejako sam trljao ruke. Devojke, pomozite mi. Devojke, molim vas. Da. Hvala puno. Tako mnogo bolje. Dobro, nemoj nas više tako plašiti. Okej, sad je moj red. Probat ću svoje lizalice. Imam 10 komada. Smislila sam nešto. Zalepit ću lizalice na svoje prste. Tako je. A sad ću probati. Svaka lizalica je prelepa. Šta? Ej, daj mi još malo, ne oduzimaj mi! Nisam ti dozvolila! Pusti moju ruku! Ajoj, drugari, baš ste čudni. Dobro, vreme da probam svoje lizalice. To će baš dugo trajati. Hoću da probam svaki ukus. Sviđa mi se. Došla mi ideja. Hoću da napravim kišu od lizalica. Ej, prestani, Vivian, dosta! Ej, to baš boli. Što? Ups, a šta mi je to na glavi? Imam rajf od lizalica. Super! Ja, ova Vivian nije normalna. Opa, čokolada. Volim to. Super. A ja imam 10 čokoladica. To je još bolje. Devojke, kod mene 100 komada. Baš mi je drago. To je moj najlepši san. Nikad toliko nisam jela. Ali sad je moj red. Imam samo jednu čokoladicu. Podelit ću je na male komade da bi mi duže trajala. Da, to je baš ukusno. Oduševljena sam. Jo, kako brzo nestaje. Ovo je posljednji komad. Gotovo. Nate, šta je bilo? Vivian, sad si ti na redu. Naravno, hoću što pre probati ove čokoladice. Počet ću od ove. Wow, baš je ukusna. Čekajte, došla mi je ideja. Polomit ću čokoladu i staviti je u čašu. Da, a sad mi treba mikrotalasna. Stavit ću čašu u nju, a sada uključujem i čekam. Vivian je smislila nešto. Gotovo. Sada imam čokoladne koktele. Šta može biti bolje? A vreme da ih probam. Stavljam
čašu u kacigu sa slamčicama. Gotovo! A sada stavljam kacigu na glavu. Pogledajte, to je jako moćno. A vreme je da probam. Drugari, to je prelepo. Nate, hajde sad ti. Konačno, tako sam gladan. Pokušat ću da zagrizem malo čokolade ovdje. O, da, to je super. Čokolade je pala odozgo. Ne, samo ne to. Kula se ljulja, sad će pasti. Ajoj, drugari, pazite. O ne, to su čokoladne padavine. Ajoj. Dobro je što sam u kacigi. Tako je bezbednije. Je li prestala kiša? Devojke, zaglavio sam se. Pomozite mi. Šta se smijete? Ja sam u čokoladnom zatvoru i niko mi neće pomoći. Ja hoću. Ovdje nedostaje jedne ploče. Tako je bolje. Jedna mala krofna. Tog mi neće biti dovoljno. O, Vivian je dobila više, blago njoj. Da, ja imam 10 komada. Oho, ali Maggie je imala najviše sreće. O da, blago meni. Hej, Nate, ne stoji ti da budeš tužan, nasmej se. Ti počinješ, hajde. Probaj svoju krofnu. Okej, sad ću da je probam. Baš je mala. Ali veoma je ukusna. Da, to je prelepo. Devojke, oduševljen sam. Predobro. Vivian, sad ti, hajde. Dobro, došla mi je ideja. Poređat ću sve krofne jedna na drugu i napraviti kulu. A sada pritiskam. O, super! Napravila sam sendvič. Sad ću ga probati. Wow! To je baš ukusno. Drugari, to je prelepo. O, da. I ja sam završila. Hajde, sad je Maggie na redu. Da, tačno, konačno. Jedva čekam da probam. Wow, prelepo. Oduševljena sam. Mogla bi i nama da daš. Ne, nema šanse. Sama ću sve pojesti. Pogledajte, odlično mi ide. Šta? Grize krofne i bacaj? Je li to normalno? Ne. Žao mi je vas, krofnice. Ej, Maggie, bacila si krofnu u mene, prestani. Šta da prestanem? Jao, izvinite, drugari. Čak mi je i nestao apetit. Ako vam se dopao naš izlov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se uskoro. Ćao, čao!